Drago mi je ako je publika oduševljena. Radili smo dugo, zaista, ali sa pauzom. A opet, dužina tog rada najzaslužnije je sam Lewis Carroll, jer je taj, ta lista zemlje čude je zaista kompleksna. Kompleksna dosta i onda sam Lewis Carroll je to pisao bez ikakvog smisla i on je rekao da je pisao bez smisla. I sad smo, kad treba da nađete neki smisao, tome onda je to najveći problem. I eto, mislim da je publika rekla da li smo mi uspeli da nađemo neki smisao ili ne, eto. Samim tim što je to toliko razmaštano delo je već izazov po sebi. Samim tim što pruža neograničenu slobodu je izazov. Jer sad u toj slobodi je neki baš pečat valjda. Eto, i to je, samo je to najveći izazov. Najveći izazov je bio taj da se uplovi u tu maštu. Da se vrlo hrabro uplovi u tu maštu. Ja mislim da poruku ovog komada je pre svega jako, čitajući roman, jako teško naći. Ali neka poruka koju smo mi hteli zapravo da izvučemo je da je više poruka roditeljima o tome kako ne treba deci zarobljavati njihovu maštu. Jer ako se jednom detetu oduzme mašta, šta mu onda preostaje za nadalje? Baš zbog današnje situacije i dece koja su sve više, nažalost, ispred ekrana, a ne na ulici.